Kod svakog odeljenja postoji ona jedna osoba koja je totalno nezainteresovana za školu, znači bukvalno ne zna ni gde se nalazi i to izgleda ovako. Dobar dan, izvinite što kasnim. Profesore, jel ovo neki novi učenik? Jel ovo 7-2? Dečko, promašio si školu, ovo je srednja škola. Coneviću, nastavi da čitaš dok smo stali. Ja? Pa nemojte mene, ja nemam ni knjigu. Jel ima neko da mi da knjigu? Nisam poneo moju, stala mi kući. Deco, danas imamo test iz matematike, ajde stanite sve sa stola. Dete, budi se, u školi si. Aco! Aco! Živko! Živko! Šta je istorija? Idiote, ovo je test iz matematike. Zonoviću, imaš 20 izostanaka. Gde si bio? Samo 20 izostanaka? Pa dobro, spavao sam.